Mira. Sve što vam bude trebalo u toku putovanja, slobodno možete da nam se obratite. Vi ćete naravno sve neophodne informacije dobijati uz put od nas. Ja vas prvo molim pre nego što odmaknemo iz Beograda da proverite da li ste svi poneli svoje pasoše. Koja nam je sada s leve strane. Ovdje dole. Ali što je osnovna gala tamo što je stara dole.
njega. Ona je su, znaš je bila, jel? Pa su to... Tvoja torba ranca je da se povećava i smanjuje. Zapravo je torba. Jel, šnjere nam. Moto! Sa desne strane, ovdje je